da se to oseti sad i... Ti si nam malo pre rekao da je naš Slobodan Cagić u Domu zdravlja Novi Beograd i tamo je, vidjet ćete sada, mnogo penzionera. Sve vas i dalje pitamo da nam pošaljete pitanja za lekare. Dakle, postavite sve ono što vas zanima. A evo ga i naš Slobodan. Slobodane, ima li gužve u Domu zdravlja? Majo, pretpostavljam da se to čak dobro i vidi ovde iza mojih leđa, da je ova čekaonica kod lekara opšte prakse u Domu zdravlja Novi Beograd puna kao oko, što bi se reklo, što je prilično normalno s obzirom na to da je sad upravo početak ove poslepodnevne smene i naravno i ova promena vremena koju smo iskusili proteklih nekoliko dana je tome doprinula. Našao sam jedan par ljudi koji su ovde, koji trenutno očekuju na pregled. Dobar dan vam želim. Vi ste došli danas kod lekara zbog toga što ste konkretno bolesni, ili tako? Da. Imam neku prehladu, temperaturu, kašljem i tako. Kažite mi, jel dolazite uvek u ovaj dom zdravlja, dolazite li zbog drugih stvari? Da. Ovdje sam pacijent po doktorki Spasić. Kakva je doktorka prema vama? Dobro, super. Dobro. A kažite mi, jel se poznate možda još sa nekim drugim pacijentima koji ovdje dolaze? Pa ne, ali dok sam išla na neku terapiju svoje vremeno, predno 7-8 godina, upoznala sam jednu ženu sa kojom sam se posle sprijateljila, ali po nekoj drugoj liniji imali smo pse. Pa smo se tako susretale ovde u ovom kraju, eto tako, postale smo prijateljice. Inače, znate kako imamo obaveze, imamo decu, unučiće i tako da nemamo baš mnogo vremena. Aha, dobro, a gospodin? Dobar dan, ja sam ovaj put u funkciji prevoznika gospođe. A super, a dolazite vi također? Da, ja sam kod iste doktorke prijavljen. I kako vam se ovako čini? Jel se družite i vi sa nekim ovde? Ja nisam baš našao nekog da se družim, ali dom zdravlja funkcioniše odlično. Pogotovo za zakazivanja bez termina, ako je nešto hitno. To ima sam vrlo pozitivne iskustva. E pa to je najbitnije od svega. Hvala vam puno. Da pitamo mi i doktora, čini mi se doktor nas čeka ovde spreman ko zapita puška, naš prijatelj Bojan Dereta. Bojana, ovde je danas prilična gužva, ili to svakog dana u ovo doba ovako ili ima veze s ovim vremenom? Pa u principu ima veze sa vremenom. Ipak i ove nagle promene temperature doprinose širenju respiratornih infekcija, tako da danas je nešto veća gužva nego što je inače. Ja ću odmah da zloupotrebim priliku pa da pitam za sebe. Ja sam se jutros probudio sa teškom glavoboljom, jutros dosta rano, u 5 sati, bolila me glava neprestano, evo sve do sada. Šta da uradim? Pa ja vam savjetujem, dođite kod mene na pregled pa ćemo onda vidjeti šta ćemo da radimo. To ćemo posle ovog uključenja. Kažite mi, kakvi su vaši utisci o pacijentima? Vidim da je veliki procenat ljudi u trećem dobu, znači starijih od mene i naravno od vas. Jel lepo radite sa njima? Pa znate kako je, to ima svoje prednosti i mane, međutim svakako to su ljudi koji su stariji, koji imaju više različitih bolesti, tako da oni su praktično naročito ugroženi i potrebno im je više pažnje i nege nego mlađim i zdravim ljudima. Jeste li vi primetili da se druže oni među sobom? To sam pitao sad upravo ove ljude, evo kaže gospođa da je upoznala prijateljicu ovde. Da, šta više, da, druže se. Čak sam čuo nekoliko slučajeva da su se ljudi upoznali i brak sklopili nakon čekanja kod lekara, tako da ima i takvih priča, da. Dobro, a savjet inače za savladavanje ovih dramatičnih vremenskih promjena, sad je praktično početak jeseni, ona kalendarska je odavno počela, dakle dešavaće se još ovo da bude ujutro hladno preko dana, prilično toplo ili ovako kao što je danas, da se temperatura padne za 15 stepeni ovako, kako se vladati? Znate kako, u principu najbitnije, znači, kao i uvek, znači, voditi računa, znači, o ishrani, slojevito oblačenje, dovoljan unos tečnosti, prosto izbjegavati velike okupljenja, gužve, znači, to je jedini način praktično da se zaštitite od virusa i infekcija. E pa dobro, da vam ne smetamo onda dalje u poslu, nadam se da... I hvala vam puno, razume se. Nadam se da smo uspeli da vam prenesemo makar deo ove atmosfere. Vidite, ljudi čekaju strpljivo na svoj red kod lekara, koji će naravno dočekati. I eto, savjet, znači još jedan put vodite računa o svom zdravlju, naročito onda kada su vremenski uslovi ovakvi kakvi su sada. Hvala mnogo, Slobodare, bio je to naš Slobodan Cagić. Evo, čuli ste, ako ste sami, vi pravac u čekaonicu, svašta se tu nađu, poznaju se prijatelji, ali ima i brakova.